Značajnije poljoprivredne proizvodnje nema bez mehanizacije, a traktor je na čelu kolone svih mašina, tvrdi jedan od najboljih proizvođača na jugu Srbije, Srba Trifunović iz pomoravskog sela Lužane, koga smo imali prilike da upoznamo i preko ove emisije. On ne bi mogao da obrađuje blizu 100 hektara zemlje i čuva u savremenoj štali 108 grla krupne stoke, da nema traktore svih tipova, veličine i jačine. Njemu je zimus u dvorište stigao 6. traktor po redu. Rekli bismo pravi lepotan. Pa dobro, nama izgleda kao space shuttle, ali nije to. Znači, ipak tehnika napreduje, ide dalje, pa moramo i mi. Šta sve sadrži ovaj traktor? Pa taj traktor ima kompletnu, znači, opremu od prednje hidrolike, prednjog kardana, znači klime, vazdušno sedišta, Euro 4 motor, znači maksimalno, znači full opremu ima kompletno. Klimu? Klima, sve, hlađenje, sve. Sve grijanje. Ima. Ma sve ima, samo što ne leti. Dobro, zašto ćete ga koristiti? Pa dobro, imaće on na mene ovde u domaćinstvu, normalno, mi ga ne bi uzimali da se samo od njime dičimo, nego i da je radimo, da on mora da stiče, da zarađuje. Pa on ima mogućnost da radi i po dve operacije. Znači, ubrzat ćemo rad, pojeftinit ćemo rad, time što ćemo raditi i obavljati dve operacije odjednom, znači on može da nosi mašinu i napred i pozadi. Za razliku od sve ove druge koje imamo, i tu nalazimo prednost, znači da ubrzamo rad, da povećamo rad, i to je. Rekao sam 6. traktor za redom. Da. Koristite li sve te traktore? Sve se koriste. Koliko zemlje obrađujete? Pa stotina hektara zemlje obrađujem, znači svaki traktor se koristi, svaki ima svoju namenu, jer šta ako neki otkaže u sezoni? Mora i na to da se računa. Drugo, u datom momentu mora da odradite neku operaciju, pogotovo, na primjer, kad je baliranje deteline, skupljanje deteline, znači mi mora da angažujemo većinu mehanizacije odjednom. Pošto je velika količina deteline, mi znači mora da jedan traktor sakuplja, drugi balira, treći već prevozi, znači sve to... Imate svako... kompletnu mehanizaciju, kompletno to ima. Smo videli u dvorištu. Odakle je stigao ovaj traktor? Ovaj traktor je stigao iz... I čije je ovo proizvodnje? Proizvodnja je nemačka, proizvodi se u Bergamu u Italiji, to je Dajcvar, nemačka firma, a preko Agroštada, to je naša firma u Novom Sadu na... Koliko košta ovakva taj traktor, lepa košta mašina, 56.000 evra. 56.000 evra? Kako ste ga kupili? Pa ja sam ga uzeo na kredit, znači uz pomoć Ministarstva poljoprivrede koji su u 2016. subvencionisali kredite. To je kredit trogodišnji dinarski kredit na 3 godine sa 3% kamate. Srba je samo prošle godine proizveo 300 tona silaže i isto toliko kukuruza u klipu. Za svoju stoku, ali i za tržište. Očekuje, pored ostalog, da mu prihod ove godine donese novih 40 hektara zasejanih kukuruzom.